Sa vama ovde u ponovo u istom Fiat. Danas ćemo nećemo danas da pokažemo kako se vozi, vozi. Danas ćemo samo da se zajebamo. Znači ome Fiat možeš ti kada je kupio. Prije nego što je kupio, čovjek je jebao ovde svoju ženu i sad je taj ženin ostao u tragu ovde. Vidite ovo, ovo su majemce. Žena kad vime se kad završi taj seks, ona se obrše sa ovim. Vidite. Vidite da je ovo jagode. Onda misli fino, ono, uf. Znači ovde u autu, znači se jebe redovno. Ovde ima i kateta, ima infuze, ima i kuha, ima... ima kuća, ima stipajke, ima henovki paket. I to piletine, ima koke, ovce, koze, ima željeza, poda, ima, ima ljuta, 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 ima paprika, ima keksova, ima seksova, ima karanj, ima jebavanje. I znači sve to, sve, sve, sve to, to znači ima. Vidite. Ovaj auto ima neđe od rupu da se u njega moje ubasti, znaš. Ako nema žene, ubači su u rupu ovdje neku kao auto. Vidite. Ja bi prije ubacio ovdje, zato da vam malo veća rupa ovdje. Vidite. Ja bi ovdje sinko ubacio i... I onda fino kuć svako lezim se. Aj. Znači, oblasem sine, ja sam pijan. Aj, pomognite mi, evo kiša. Pada van je, sad ću kući da idem sam makar. Jes me ovo sjebalo. Ko da sam popio 2 litre vina. Tako sam poginao. Kad me budu ukopali, kopat će me moj did koji me jebo i kiću mi sjebo. Jebio mi mu majku. Avaj, pičku. Vidi mene. A kako ću pičku, pa nema on pičke. Onda ima pičku, pa njega bi sine jebavali. Ne bi mene jebavali. A nemam pičke. Ja imam ono. Ono kao henovka. Koja se isečka na komade i jede se. I Bože, da vidite, vidite kako sam, vidite ovo. Ovdje mi je pokapalo nešto i ja sam ovo ubrisao. Poginuo sam jednog dana, moja tugo. Jebao sam juče zlato i njene koke. Krao sam jednog dana, ja svoju ženu. Jebao sam u ovo gledalo. O Bože moj, jesi ma sine moj lud. Ja kuda sam jebo? Ne. Pa jesam jebo. Juče sam jebo ovaj televizor, zato ne radi nikako. Nemam ni gledati kanala, nema ni nove TV, nema Hayat, nema ništa. Znači, samo gledam Spider-Man, Batman. A Bože moj dragi, ma hajdi čao, ode ja kući. Nosi ja u ga Fiat-o, ko već? Ko već? Kao... Ajde, pričku, mate. Može. Jebe mi ti sve.